Složio bih se sa šefom struke što se toga tiče da u svaku utakmicu treba da suđe maksimalno, bukvalno ostaviti srce na terenu i eto, potruditi se da napravimo što bolji rezultat što se tiče nas i ekipe. Tako da, mislim, ne kažem da ne ulazimo u utakmicu maksimalno i to, ali eto, mogu da kažem da ćemo sledeću utakmicu se potruditi da što bolje uđemo u tu utakmicu, odigrati što bolje možemo i ostvariti što povoljniji rezultat za nas. Nećemo biti prestrogi, dešavaju se greške. Primili smo dakle dva gola u dve utakmice u poslednjim trenucima utakmice. Eto, desilo se, ali jedno iskustvo se izvlači iz toga. Jeste, upravo ste. Pa eto, ponavlja se, juče smo isto primili gol u tom 90. minutu, ali moje neko mišljenje je da što pre treba da zaboravimo utakmicu i ovu što smo sad igrali u Jagodini. Naravno, treba da se izvuku pouke iz te utakmice, ali mislim da je najbitnija sledeća utakmica, a to je protiv Vranja što se igra sada u nedelju i eto, ovom prilikom bih pozvao sve ljude koji vole Radnički iz Pirota da dođu što većem broju i podrže nas u ovoj utakmici koja je za nas jako bitna. Mi se trudimo, eto, svaki dan radimo na tome i nadamo se da ćemo u nedelju pokazati i opravdati ta očekivanja i pobediti utakmicu od Vranja. Ja sam oduševljen, pričam i tu sa igračima koji su već bili ovde, jer ja dolazim iz Beograda i nisam očekivao da je grad ovako živo što se tiče kluba i to sve funkcioniše na jednom nivou gde bi trebali svi klubovi da funkcionišu u ovoj ligi, tako da oduševljam se što svega tiče.